Це повертові аплікації. Я теж працював, моє тело захвачення комуністика, до нього з'явлює кінкарі. Він зробив функцію, наприклад, управника. Спойно на світі сапін. Я був відповідь якої велике, огромне засуття. Jezikom sam se počela se baviti u matematici, jer ja sam sebe i u matematici tražila. Ja sam nekako bila, znači sam studirala matematiku, a u duši sam uvijek htjela da budem umetnik. Dugo sam bila raspoložena ličnost. Gde je tu priroda, pitaće se neko. Sve to deluje vrlo abstraktno. Odgovor je vrlo jednostavno. Svi ti moji limesi, abstraktni, matematički, filozofski, svi ta moja priča o Bogu ima svoje polazište u onom tipičnom vojvođanskom pejzažu, ravničarskom, u onoj tankoj liniji gde se nebo i zemlja dodiruju, koju sam jurila celog života. Vratno ću je iskositi malo. Ovo je sad proba. Gdje se to vidi? Ono što je primarno i bitno u miru Živarskog rada jeste ono što sam ja nego preformela pa do objekta i struktura, sam govor materijala. Birao sam materijale koje imaju sobstveni govor, suprostavići govora različitih materijala, ili kao antipodova. I naravno, svoje ideje koje sam želio da impliciram u dotičnom materijalu, ja sam nosio vrlo skromno sa dubokim pijetetom prema govoru materijala, u smislu da ne ugušim njegov govor, a da razmijem da je jedan paranski osio više, nosim zajedno sa njegovog govorska, što je odrađen, da je jedan posljedni odnos u trenutku i što se ja imao neodoljivu želju da ga načinim i uradim, da bi odgovorio na rad koja se ovdje bila prisutna i naravno ne samo kod nas žive. Pa čak i u njemu koji odnosi jednu apsolutno jasnu, prepoznatljivu priču i jednu poruku, trudio sam se da biram materijale i to ćemo sagledati. Ponekad ikona kritika oduševi materijale, jer je negdje svoje vremeno i napisao da je to jedan od najhrabrijih i najupečetljivijih radova.
slika i dosta materijala. На погоду, а если накроют, локаторы взвоют о нашей беде. Спасите наши души, мы бредим от удушья. Спасите наши души, спешите к нам, услышьте нас на суше. Наш сос все глуше, глуше, и ужас режет души напополам, и рвутся аорты, но наверх не сметь. Там слева по борту, там справа по борту, там прямо по ходу мешает проходу рогатая смерть. Спасите наши души, мы бредим от удушья. Спасите наши души, спешите к нам, услышьте нас. И велики формати, о коима сам размишлял о Војводини, где тело već прелази равница и тај, да кажем, бескрај, в твари постал негде. Я дышу! И значит, я люблю. Я люблю. И значит, я живу. То је нешто, оно што је прво је тамно, а од назад долази нека светлост. Сад после се то развило у смислу, видет ћете и у људској фигури. Спешите к нам, услышьте нас на суше. Наш сос все глуше, глуше, и ужас режет души напополам. Сплывем на рассвете, приказ есть приказ. А гибнуть во цвете уж лучше при свете. Наш путь не отмечен, нам нечем, но помните нас. Спасите наши души, мы бредим от удушья. Спасите наши души, спешите к нам,